takođe i u Srbiji generalno cosplay jedan uveliko nepoznat i nerazvijen hobi, da kažem, i oblik umetnosti. Ovim putem bih pozvala sve cosplayere i uopšte ljude koji vole da se oblače kao likovi iz raznih fantastičnih franšiza da dođu 13. septembra u Užice, da učestvuju u našoj reviji, da pokažu svoje kostime i svoje kreacije.